o Kraljeviću Marko. Ajde, šta se razgalamio? Šta laješ? Evo, sad će odmah. Čekaj malo. Ko se ti to sprema? Idem ulo. Ma vidi ga. Gladan ulo. Pa pričekaj da se skuva varenik. Ma evo odnog baka, vratit ću se ja. Šta je? Što se uzlejo? To si mi jutro spodranio. Dobar si ti, dobar. Ajde sada budi družim. Ajde. Prvog Ćiru, znaš. Ćiru! Dobro, brate, čuo sam te. Hajde sad i oci. Budi i oci. Hajde, sačekam. Ne pas. Uzlajo se oko kuće. Ne da mira ljudima ni nedjeljom. Nedjeljom? E, nedjelja, da kako, nedjelja. Aj. Ušto si danas hitar? Ko rano rani, dvije sreće grabi. E, a da je u školu, morala bi te za uši izvlačiti iz postelje. Ajde, papa, papa. Što je? Ajde, ajde. Odo ja. Ajde, kasno je. Sunce je davno izašlo. Uću kokošina, dočepa se jaja. E, lopove to, šta to čina? Lako za jaja, ali voli onaj piletin. Pa skora na kojici. Eno, Bora. E, sada ćemo vidjeti kako se sreće. Ajmo. Ni lasice, ni jaja. Šta je ovo? Hvala za jaja. Sjetite se još koji put sirotice lasice. Ha, ha, ha. Svidio ti ovo? Ma ko bi to mogao biti? Vrhovčani. Ma zar ona... Zna se tko? Ma zar ona sitneš? Sve ženskad je prvoškolci. Jedino ako nije Ivo. Ma Ivo, Ivo, ma tko drugi? A kako je samo nađe? Na njuši je Garov.
Budeš skita s njime pošumi. E, neće se puno pajveni. Zašto? Donji ja smrljivo jajde i hlaj se lakše na njušu. Ajde, šuti. Ti si za ovo sve kriv. Zašto je na njuši? Lavokradica. Jesi ga naučio pameti, jesi. Naučit ću ja pamet i tebi njega. Ja ti kažem. Ajde, pokušaj. Joću, šta se tu pjevdiš? E, ajde te vidim. Da se ne bi tebe prepo. Junači se rimaš tu džukel uzas. Ali još ćemo se mi sreći. Platit ćeš ti meni za ovo. A što ću ja za tebi platit? Jel ono lane? Jest, baš lane. Jel tvoje? Onoga koga ulovi. Koga ulovi je lavokradica. Ma nemoj, lavokradica. A što ste vi došli u šum? Jagode, brat. Nismo. Tražimo lasicu. Ostavila nam pismo. Zoli, narep, uhvatit će te kad na vrbi rodi grožje. Ako nismo uhvatili lasicu, uhvatili sam smrdljivog tvora. A ime mu je Ivo. Drugi put ću vam zapljeniti zamku. A bila prazna ili puna? I ne špiljajte više po šumu. Jer će bit batina, rekao sam. Do puta Goričane, a od puta Vrovčane. I kvit! Oho, pazi gazde! Ovdje jesam, baš gazda! Garove! Gdje si, garove? U mišljaj rupi! Vidio ga uhvatio za vrat. Vidio sam vidio, mogao ga je odaviti. A Garo samo ciju i pobježe.
Pa to je ono što ga je moj sokol spasio. Jeste ono sunce mi. Šta ćemo s njim? Prošeni jadan, sav drhti. Jak se malo odmori, skupit će snagu pa će sam otići. Ma kako će sam? Vidiš da je to još maleno, nejako. Još se nije odbio od sise. Ako ga pustimo, skapat će od glad. Pa šta ćemo onda? A da ga odnijeti kući, ja ću ga hranit mlijekom. Pa kad sam uzmogne pas, pustit ćemo ga. A šta će reći čeče? Šta će reći? Primit će ga. Primit će ga. Znam i ja da će ga primiti. Primio bi ga i moj čača. A kad malo jača, znaš što ga čeka? Pod nož. Ko ne bi mlade srnetine? Ja ne bi. Ne bi ni ja. A da ga negdje sakrit? A gdje? Ja znam. Reci. U daščaru. Kakvu daščaru? Pa u daščaru gdje su nekad stanovala drvosječe. Daleko od puta. Niti ko dolazi, niti ko prolazi. Zarasle su do nje sve staze i bogaze. Je li to tamo gdje kažu da su našli mrtvoglavo čuvara? I kad je to bilo? Pričala je meni baka da se noću javlja. Kako javlja? Čuli ljudi neko stenjanje. Ko neko ja ukanje pošum. Šta ja znam, nisam ga slušao. Ih, priča se, svašta se priča. Trla baba lan da je prođe dan. Kućeš bolje za nas. Nek se priča, bar neće nitko dolazit. A za duhove ćemo lako. Njih se ja ne bojim. Ne bojim se ni ja. Ajmo mi. A ko neće, nek ostane. Tako je, ajmo. Ajmo. Sjedi sad ovdje, grlice moja, pa ispleti djedu. Jenac, hajde. Ivo! O, Ivo! Oj! Jesi li donio jelici jagoda iz šume? Nisam, nisam imao kad. Kako, a šta si radio? Naišao na lovokradicu, baš kad je pucao u košutu. Košta pala, a ja za lane. Čekaj. Pusti sad lane. Kakav lovokradica? Gdje? Dolje u šumi, kod Marine potoka. Ma nije bio ni desetak metara od mene. Jes, ja sam čula pucnjavu. Ja sam pošla od Doljana, pa udarla pričacem,
krošumu da naberem neke trake. Ma nisam bila ni na polovini puta kad je zaprašilo. Odmah sam pomisla da je lovokradica. Ma jesi ti to vidio? A, opasan je to sva. Ne žata se taj pripucatni na čeljade ako ga zatekne na djelu. Ne voli on svjedoko. Ako ga ikad susretneš, pravi se da ga ne vidiš. Jesi me čuo? Jesam. Jesi ga baš vidio? Jesam. Rođenim očima. Rođenim očima. Kiko! Ovamo. Šta je? Ivo je vidio lovokradicu. Lovokradicu? Jes, lovokradicu. Pravo. Pucao je. Pucao? Pucao, pucao. Ivo! Šta je? Mislim da se uzrao lovokradicu. Jes, istina je. Gdje? Pod dole u šumi, kod Marina potoka. Ubio koštu, zametnuo se s njom i bježao. A ti? A ja? A ja se mislim, e ne još majici sine. Naću ja tebe. Pogledam i vidim na zemlji trag krvi. A ja za tragom, čas se izgubi, ga ja opet nađem. Tako idem ti ja, kad odjednom vidim neka spodoba, miče se ispred mene u gustinišu. Ja se sagnem, a hitac pucijeće grrm, ko smrt otko sam. I? I ugledam ga. Strašan je bio. Crne brčine odua do uga. Strijelja očima, pod zelenog šešira. Jel te vidio? Nije. Ja se natrag sćučurim i čekam. Al niđe ga. Kuda je u zemlju propao? I onda? I onda ti ja čujem neko šuškanje. Polako izvirim, a ono zeleni šešir šmugnu između grmlja i nestade. A Lane? Lane? A, eto, spasio mu ja život i pustio ga u šumu. Držite, Lane, ja odah prvo i izvidnicu. Budalino, zar se ti bojiš duhova?
Dobro, osta se živa. Ajmo. E, ludove, mogla se glavu izgubiti. Eto vam Slavko iz duhova. Sad vidite koje noći jauče i bauče. A gdje je Lane? Kod Slavka. A gdje je Slavko? Slavko! Slavko! Evo me. E, jesi kukavica. Šta kukavica? Lako je vama. Vi tamo skupa, a ja ovdje sam. A šta sam onda radio iza kamena? Pripalo mostra. Rugajte se vi, rugajte. Znamo li nismo ostali bez Laneta. Kako ono puče, držem se jedno. Jedno sam ga zadržao. Eno, ono da je pobjegao. Odroje košutu, pogledajte. Tu se on skriva. Ovo moja loga. Ajmo mi kući, može se on vratiti. Taj se više neće vratiti, ne boj se. Kako znaš? Nije lud. Otkrili smo mu lovu, neće ni blizu. Zašto? Ih, pameti. Sretan je da je pobjegao. Boji se on više nas nego mi njega. A u njega je puška. U njega je puška, a u nas je zakon. Da ga prijaviš, ne gine mu robija. Ja bi ga prijavio. A koga bi ti to prijavio? Pa onog tko je bio. E, jes, brasem. Ko je bio? Ajde, rec, ko? Kokalo. Smijte se vi, smijte. Mogao bi kokalo koga je ukokati. Vidi, ima prolaz. S njim. E, sirače, sav da je ti. Ne boj se, prijatelji smo ti. Nahranit ćemo mi i tebe, neće ništa faliti. Ajmo ga pusti da vidimo što će. Ajmo. Ajmo. Ajde, dođi, dođi. Ajde. Sad je dosta bilo. Ima još nešto važno da se dogovorimo.
Što to? Ajmo kolibu, pa ćemo reći. E, ajde i ti, sokole. Tako je, jedne član družine. Sad slušajte dobro. U Lanetu nikome ni riječ. Ovdje je sigurno samo dok nitko ne zna za njega. Tako je. Nikome ni riječ. Jedna časna riječ. Jest. Evo ruka. Evo ruka.